A danas u emisiji vodim. A sećate se da ćeš nedeljno... Levo i desno. Pit! Nema ne plašiš, molim te. Statistici koju je pre nekoliko dana objavio Republički zavod. Na redu je taj src. Telo, nema dodira. Master struka. A neka se zemlje malo na to. Prema podacima Poreske uprave, platu veću od 200.000 dinara ima samo 3.000 žena. Telo, ženo, 95. Više muškaraca. Danas priča o ženama koje prkose statistici. 99.